Centar za autizam i razvojne smetnje KOD iz Novog Pazara prvi put su u Ulcinju organizovali trodnevne aktivnosti na velikoj plaži. KOD centar svoje predavanja i treninge zasniva na raznim aktivnostima koje uključuju i rekreaciju, a posebno karate. Upravo je karate klub Fenix dio njihovog programa, a o detaljima više je govorila predsjednica ovog centra Azra Crnovršanin i generalni sekretar Sportskog saveza u Novom Pazaru Nermin Zećirović. Centar za autizam i razvojne smetnje KOD se nalazi u Novom Pazaru. Radimo ranu stimulaciju sa decom na malom tom nekom uzrastu, ali nekako smo akcent stavili na sportu jer sam nekako kroz svoj rad koji radim 16 godina sam u ovom poslu videla da toga nema. Toga generalno nema u radu sa decom sa smetnjama. Tako da smo mi akcent stavili na sportu, imamo svoju lokalnu teretanu gde imamo termine, gde naši treneri rade sa našom decom. U toku nedelje imamo te neke velike i male grupe, tako da jako, jako uspešno to se realizuje. Tako da smo došli na ideju da ove godine osnujemo prvi sportsko-inkluzivni kamp, koji smo nekako odlučili da to bude ulični, ali nekako nam je to i poznato i blisko. Tako da ovo je naš poslednji dan, sutra ako Bog da se vraćamo za Novi Pazar. Tu smo sa lokalnim klubom Karate klub Fenixom. To je, znači, ideja je bila naravno da bude inkluzivni kamp gde se naša deca iz Centra za autizam i razvojne KOD, gde je tipična, deca tipičnog razvoja iz Karate klub Fenixa, gde se konstantno na svim aktivnostima su zajedno, gde se druže, gde radionice se sprovode zajedno. Imali smo maskembal, imali smo muzičku stolicu, večeras vidjet ćete imamo izbor za mis i mistera. Zaista moram da pohvalim Karate klub Fenix, njihove trenere, moram da pohvalim dečicu koja su došla sa njima, zaista su fenomenalna, jako vaspitana deca i toliko empatična da sam se ja, to je nama u stvari bio cilj, da sam se ja, znači, jako iznenadila da je to do te mere. To prvenstveno zahvaljujem trenerima koji nekako od starta, od samog početka rada KOD-a, oni svoju decu uče tome, uvek smo deo ti njihovi ili ovaj karate takmičenja i deca iz Centra za autizam i razvojne smetnje KOD učestvuju. Nekako da baš onako ceo naš tim roditelji i deca su oduševljeni tom nekako uzajamnom i saradnjom i druženjem. I prvenstveno hvala roditeljima što su ih ovako vaspitali, jer nekako su i roditelji podržali to, iako kod nas ima i te neke odrasle dece i nekako sva ta problematika i oko autizma je nepoznata. Negde se kaže da su i agresivni, naravno što nije tačno, ali roditelji su i pored toga podržali svoju decu da budu zajedno s nama i u autobusu, da budu u ovom hotelu i zaista svaka im čast za ovakvu dečicu. Pre svega iskoristio bih priliku da čestitam čelnim ljudima KOD-a i Karate kluba Fenix su uspjeli da organizuju prvi sportsko-inkluzivni kamp u Ulcinju. Zaista je jedna veoma lepa priča i Sportski savez je tu da podrži apsolutno sve ovakve događaje. Imao sam priliku da budem deo te ekipe koji su radili sa decom Karate kluba Fenix i decom iz KOD-a i zaista je ovo jedna veoma lepa priča i ove dve ekipe ispisuju po ko zna koji put istoriju kako u Novom Pazaru, tako i u Srbiji. Sa sigurnosti mogu da kažem da su oni apsolutno jedan pravi primjer kako svi ostali treba da deluju, da ova deca koji su profesionalni sportisti Karate kluba Fenix i deca KOD-a da se ujedine zajedno i da zajedno treniraju, plivaju kao što smo radili ovde na bazenima u Vila Editi i na moru. Zaista se nadam da će ova priča pozitivna da se nastavi iduće godine i da ćemo doći u mnogo većem broju. Naša ekipa imala je priliku prisustvovati posljednjoj noći njihovih aktivnosti, gdje su između ostalog organizovali izbor za mis i mistera, a manifestacija je održana u hotelu Edita.